Znači, iskompleksirana je baba devojka i aseksualno stvorenje. Sve, od glave do pete, tako da nemam ja razloga da budem isfrustrirana. Što se tebe tiče, ti si meni samo podsjećaj na ono što ja ne želim da budem. Da, ja želim da budem dama ko ti, da pričamo o vulgarnostima i budalaštinama. Stvarno si dama. Mi treba ovdje da uradimo jedan zadatak. Treba da te sramota, ženska glava, da te sramota. Bukvalno da te sramota. O takvim glupostima pričaš. I o tome što mi pretiš da ćeš da me tučeš. Nikad ja tebi nisam pretila. Nisi mi pretila. Nisu, niko nije snimio. Jedino na njoj kad se svađa s tobom. I kad skine gaće i kad pokaže dupe. Pošto nema šta drugo da pokaže. Lice je pokrila ovim matom na očarama da se ne vide ove fore koje su stigle do kolena. Prosta žena. Nemam ni boricu na licu za tvoju informaciju, draga. Ako budem, ti imaš celulitu 30 godina, razumeš, imam gram celulita, ti krivo. Znači, pogledaj, gram celulita, gledaj celulitaru, gledaj celulitaru. Ne, ja sam fizički napad. Pa šta me dodiruje, bre, šta me štipa za nogu? Nemoj to da radiš. Pa šta me štipa za nogu? Nisi smjela da je udariš. Šta me štipa za nogu? Udarila me u glavu. Da ideš da se žališ na tom vratu. Udarila sam u glavu, što si mu štinula? Znači, rekla sam ti skloni se. Pa sada ti isprovocira to je uradila. Gnasa, gnida, gnizavac. Jel može da me dodiruje? Znači, zada ti isprovocira je to. Ja nisam me udara u glavu. A jel ti smeš prve da štipaš? Smeš ti mene da dodiruš? Da štipaš ti moju nogu. Da štipaš moju nogu. Da štipaš moju nogu. Ne smeš da me pipneš. Da smem. A tebe nisam dodirala ovak. Slušaš te da ne smeš da me dirneš prstom, bre. Užu da ne pokažem celulit. Veliki brate odmah reši ovo. Ovo nije normalno. A još jedan. Sada molim vas, imam jednu tužnu vest. Ja vas napuštam za sat vremena i idem da se spakujem, a posle ćemo se pozdraviti zbog incidenta koji se desi. Ne! Ne. Gledaj celulitaru! Gledaj celulitaru! Ne! Ja sam fizički napad. Pa šta me dodiruje, bre? Šta me štipa za nogu? 13.06. Pre pola minuta došlo je do fizičkog obračuna između Cindy i Nevene. I ko je ovdje neurotičan? I ko je ovdje bolestan? Ko je koga udario? Ko je ovdje bolestan? Ko je koga udario? Ko štipa moju nogu? Ti ko štipaš moju nogu da ljudima pokazuješ moj celulit? Ne može da me čupa. Znači, ne može da me čupa.